Puno pozdrava svima. Evo čekamo da nam se priključi i doktorka Tošić u ovom live-u i da onda zajedno razgovaramo o temama poput hialuron filleri i mezokokteli. Samo da vidim da li će mi to uspeti. Evo Bilje. Ćao Biljo. Pošto danas nismo u istoj kancelariji, nas dve, pa pokušavamo da se organizujemo, da vidimo da li možemo ovaj live da izvedemo. Uglavnom, ako Tijana ne uspe da se priključi, aha, evo Tijana hoće da se priključi u live video, evo. I sada čekamo da se ona pojavi. Ej, Tijana! Dobar dan svima. Jaoj. Napokon tu. Izvinjavam se što kasnim. Dobro. Kao malo pre već najavljeno, znači ova je naša grupa Plurijal mezoterapije hialuron filleri i mi smo u saradnji sa ovom predivnom kompanijom iz Luksemburga već neke dve godine i za te dve godine dosta se dešavalo na našem tržištu. Imamo predivnih rezultata, kako sa mezokoktelima, tako i sa hialuron fillerima, a dr. Katošić nam je pojačanje, i to veliko pojačanje, u našim zajedničkom proboju na ovom tržištu, tako da nas dve smo tim uz podršku svih ostalih članova Mikodentale i MD Beauty-a. Mi organizujemo često i različite radionice i različite kurseve. Za ovaj vikend možemo da vam najavimo kurs 27. u nedelju sa doktorkom Jelenom Ilić za usne, koji se zove Soft Lips i on je popunjen. Imamo još samo jedno mjesto slobodno. Znači, to je isključivo rad na modelima. To je pravi hands-on. Vi dođete i naučite kako da uradite vaše prve usne. Ovaj put su nam uglavnom početnici, jel tako, Tijana? Jeste, i jako je zanimljivo da se naglasi da kod doktorke Ilić imamo mogućnost da svaki doktor ima svog pacijenta i da prosto se samo samostali i nakon kursa da postane onako sa samopouzdanjem da uđe u tu estetiku. Jer ranije se dešavalo, na primjer, da prosto doktori ne budu sigurni da li su sve naučili. Sa Jelenom će to biti totalno drugačiji princip učenja i naravno sve neudoumice će sa njom da se reše. Dobro. A sada ti nama reci, pošto nas dve smo često zajedno na kongresima i posećujemo klijente i širimo priču o Plurijalu. Koliko je teško širiti priču o Plurijalu? Koja su to najčešće pitanja na koja ti nailaziš? I šta znači, ko još nije radio sa fillerima, šta znači kako izabrati idealan filler? Znači, koje su to najveći problemi, šta se dešava? Evo, mi smo sad se naslušale problema dok smo učile i o drugim fillerima i ti dok si radila sa drugim fillerima i mnogo toga se izdešavalo. Neke su bile i dečje bolesti ovih nekoliko godina, ali mi nekako pravo vreme ulazimo sa jednim Plurijalom koji je isključivo medicinski proizvod, koji je naravno registrovan kao injektabilni proizvod i gde mi imamo i boostere, imamo i klasik i volum. Šta se sada dešava? Kako bi neko ko tek kreće u rad sa hialuronskim filerima, šta je važno da se na šta obrati pažnje? Prvo, jako je bitno da se razbiju neke predrasude, zato što nešto što je 100 godina na tržištu ne znači da je najbolje, to je prva stvar. To što je nešto 100 godina na tržištu ne znači da su njihovi tehnolozi radili svaki dan, svaki mesec i svake godine na njegovom povećanju kvaliteta. To je prva stvar. Druga stvar, jako je bitno da doktor koji želi da dobro radi i da dobro zarađuje do posla, jeste da mora da bude jako inovativan. To znači da ne može da koristi filere koji su prvi put napravljeni 80. godina i da se striktno drži toga. Jer prosto više ni pacijenti nisu isti. Sve mlađi pacijenti dolaze da rade filere, što znači da morate da izađete u susret nekoj mlađoj populaciji. Bitna stvar da se pomeni da Plurijal sve te trendove prati
jer je to poslednja generacija filera koja prvo doktoru daje mogućnost da se, ajde po navodnim znacima kažemo, igra sa filerom i da postiže fenomenalne rezultate, a s druge strane da bude toliko bezbedan da pacijent kad izađe iz ordinacije da se ne plaši čemu se radi, jer prosto uživaće u takvom tretmanu. Tako da to je ono što je najčešće meni pitanje, koliko je na primjer, nešto na našem tržištu. Prvo, mi nismo trendseteri, nego trendseteri je Evropa i Amerika, što znači da mi za svime kaskamo. Automatski filler koji je došao ovde pre 2 godine ne znači da je jedan od najpopularnijih i najprodavanijih u svijetu. Prosto, ako pratimo Evropu, logično je da nešto kasni kod nas, što ne znači što sada je došlo, da je nešto drugačije. Pokazalo se da dosta doktora koji idu po Evropi da apsolutno znaju šta je plurijal, da su ga već koristili, da imaju fenomenalne rezultate. Ja sam tu na terenu da sve mlađe doktore koji prosto nisu imali mogućnost da se edukuju po nekim većim kongresima, da ih uvedem u priču plurijala i da prosto oni nekako budu informisani kao da su bili u jednom Monte Carlo, u jednom Parizu i tako dalje. Tako da hvala vama za početak što ste nam doveli plurijal i što mi sad naravno neko prosto ne voli da mnogo putuje, nema vremena, a može na primjer da ima evropski standard. Eto, tako da to je nešto što je onako poprilično zanimljivo i što često čujem na terenu kako stari doktori koji su mnogo u ovom poslu se zahvaljuju i vole što je plurijal napokon stigao u Srbiji na Balkan. Što je konačno stigao kod nas. Da, i to preozbiljni doktori poput plastičnih hirurga, mislim, koji rade s plurijalom, ali rade pre svega iz jednog jako važnog razloga, a to je sastav plurijala. Šta se dešavalo zadnjih nekoliko godina kada slušamo neke priče, onda nije ni čudo što neki klijenti malo se brinu pre nego što krenu u rad sa filerima. Bilo je tu nekih momenata poput migriranja filera. Šta to konkretno znači? Eto, šta znači migriranje filera? To znači da se nije dobro integrisao u tkivo ili, mislim, i zašto se to dešava? Kod nekih drugih filera sad imamo situaciju da, hvala Bogu, plurijal je kompletno zaštićen od takvih situacija i siguran za rad. Tako je. Opet se vraćamo na kvalitet samog filera kao tehnike pravljenja njega. Znači, prosto svaka nadgradnja i kad se neki prethodni filer znao da ima neki propust, sledeći se nadgradio. Plurijal generalno ima tu formu da ima celu paletu mogućnosti da vi birate filler koji odgovara za određenu regiju, ali s druge strane tehnologija je toliko otišla da mi imamo jedan volum koji ima 400.000 G-faktor i koji je tako umrežen da on može da se aplikuje u više slojeva i u više regija na licu i da neće migrirati. Zašto ne migrira? Isključivo zbog njegove konstrukcije, pravljenja, njegove umreženosti i količine stepena, to jest umreženosti. Za svaki filler je jako bitno da on ima određenu koheziju, da ima određenu elastičnost i jednu silu prilikom istiskivanja. Znači, to u stvari određuje dobar filler ili loš filler. Ako nešto od filera zakaže u te tri tačke, automatski imamo loš filler. Ispostavilo se da sve tri tačke je plurijal doveo do savršenstva i zbog toga imamo mogućnost da i početnici koriste plurijal i sve ono što možda nisu sigurni, materijal će izvući u najboljem slučaju. A reci mi, molim te, bila je i neka priča tipa sada i dizajna filera i dizajna pakovanja i filera i igle i kada smo mi registrovali ovaj proizvod i kada smo prevodili, mi smo se pozabavili time jako, a ti si imala i nekih priča, pošto si dugo u poslu, tipa da ti ostane u ruci filer, da je pukla igla, da je igla ostala u licu. To nije moguće sa našim filerom. Tako je. Tačnije da objasnim, pukla je glava filera. To se nije desilo samo meni, nego često sa kolegama s kojima ja radim i sarađujem, dešavalo se i njima, što prosto automatski dovodi vas do toga da vi ako imate neko samopouzdanje u tom trenutku kad se to desi, vi prosto se izgubite. Tri stepena... Mislim, šta je to dovelo do tog faktora?
loš materijal samog pakovanja, to je samog šprica, jako gust filer, sila istiskivanja je bila sigurno mnogo veća nego što je plastika, to je glava šprica mogla da podnesi i došlo do pucanja. Prosto više efekata je dovelo do toga da se desi takva stvar. Zato se opet vraćam na našu silu istiskivanja, koja je prosto mala za, za takav vid aplikovanja, što je jako bitno. Prosto nekako nije moment da vi kad dođe neko na estetiku da vam se trese ruka jer vi ne možete nešto da istisnete. To da. Prosto treba objasniti pacijentu da li se neko trese jer se plaši ili je to prosto gust filler. Mislim, to je prosto onako, pogotovo kad se radi o mlađim doktorima, to je jako teško objasniti da u stvari trese se ruka zbog gustine filera. E sad, gušći filer imaju veći G-faktor, to je sve okej, ali prosto nove tehnologije su nas dovele do toga da ako je gust filer i ako ima velik G-faktor, ne znači da je sila istiskivanja veća. To je plurijal uspio. Da. Kada mi govorimo o plurijalu, često spominjemo i taj premium. Znači i kvalitet, i dizajn, znači to je to u stvari. Tako. Ajde što mi to govorimo, nego što feedback doktora i plastičara je poprilično isti, gde meni prosto kažu prvo što je ono što bi pohvalili jeste što vole što je bela kutija, što im asocira na medicinsko sredstvo kao što jeste. Jako bitno. S druge strane, imamo mogućnost da je šprica jako lep, da se lako vide podel. Evo ja sam otvorila za ovo naše. Nemoj se ljutiti, potrošit ćemo ovo u nedelju na kursu. Dobro. Jasno sve. I jako bitno stvar da se napomene da naši fileri nisu pakovani po 1 ml, nego da uvek imamo 1,1 ili 1,2, kako bi doktor koji aplikuje ostavio dovoljnu količinu, to jest aplikovao u određenu regiju i kako bi određena količina filera ostala u glavi i u igli. Tako da plurijal je mislio na sve, pa i na to. Ti uvek govoriš, vodite račune, imate dve predivne i kvalitetne igle i da jednu sačuvaju. Da. Ja uvek čuvam igle zato što sam imala mogućnost da koristim bolje igle nego te, prosto zato što ta igla je sečena pod uglom od 45 stepeni, za booster je jako... Da, mislim, moj omiljeni booster, igle su fenomenalne na 30 gauge-a, ja te igle obožavam, sačuvam. Ti si sve to podelila. Evo, imam bolju mitaliju. Znači, boostera nema. Imale smo prošle nedelje čudnu situaciju, što se meni u mom 20-godišnjoj karijeri kao neko ko vodi računa i o lageru i o medicinskim sredstvima nije desilo. Znači, da mi ostanemo bez boostera i da uz silne, da kažem, razne varijante uspemo taj period i da prebrodimo. Tako što neko imao nekoliko boostera na stanju, na vreme se osigurao, pa smo mi išle i gledale da odnesemo na drugo mesto. Tako bilo. Pa mislim, svi su krenuli sa jedan i sa dva boostera, onda su shvatili da prosto to nije šala i da prosto jedan booster na lageru ne znači ništa, tako da smo došli u onaj moment da se kupuje 5 i 10 i hvala doktorima na jednoj lepoj saradnji koju imamo i na tom odnosu da je prosto kvalitet su stavili na prvo mesto i što vole da rade sa premiumom i što vole da prosto u ruci drže nešto što je tečno zlato i nešto što onako nas izdvaja od konkurencije i po ceni i po kvalitetu. Da. Mi smo u stvari prvi premium filler koji upravo ima savršen odnos cene i kvaliteta. I to je isto značajno i važno u ovom momentu, posebno kada je i velika kriza i kada pacijenti mogu se manje sebi da priušte neke intervencije, a realno plurijal voli taj full face approach, znači kompletno lice gde bi moglo što šta da se uradi. Koliko vi kao doktori ste u jednoj teškoj situaciji kada pacijentkinja dođe i samo želi da uradi jednu stvar? Mislim, da li je moguće da pacijenti misle da ukoliko samo jagodice saniraju, tako da kažem, jer mi smo ipak iz medicine, tako, ili samo usne da povećaju, šta se dešava sa ostatkom lica? Da li ste onda vi doktori u jednoj teškoj situaciji, jer pacijenti su prilično informisani i kako
se onda rešava ta situacija. Nekad nisu usne dovoljne, imamo i ovde gubitak tkiva, imamo na nekim drugim regijama gde bi bilo potrebno dodati filere. Tu onda plurijal isto može da odigra značajnu ulogu, jer ta cena je tako pristupačna za jednu premium klasu. Ja kad sam kretala sa estetikom, prosto je bilo trend da svaka regija ima određeni filer. U smislu Jagodice, jedan filer, Prada, jedan filer, Jowline, jedan filer. I sad onda prosto po gustini, filer različno... Izvini, Tijana. Yes. Oni su i dalje skupi. Ali... Yes. Ali, šta se sad sa plurijalom. Bitna stvar što mi imamo, na primjer, univerzalni filler koji se zove Volume, koji ima 400.000 G-faktor. Kada govorimo o G-faktorima, ajde samo da malo to spomenemo, jer je to jedna od tema. G-faktor je sa stepen umreženosti hialuronskog filera i veze između molekula. Što imamo veći G-faktor, to znači da je dugotrajniji filer, da je tvrđi i da može da se aplikuje na kost i da će tu duže stajati. Za razliku od prethodnih, gdje je G-faktor bio jako visok i niste smjeli da ga aplikujete, na primjer, usne, vi imate mogućnost da, na primjer, naš volum aplikujete usne i da one budu onako jako lepe i senzualne. I to nas dovodi do toga da smo se mi poprilično provukli, po mom mišljenju, u top 5 filera, iako smo samo godinu dana na tržištu i sa mezom 2, jer prosto doktori imaju toliko mogućnost da rade taj full face efekat samo sa jednim filerom. Morate priznati da je to jako inovativno i svi koji su ranije imali neke silne lagere sami znaju koliko je teško imati lager, pogotovo kad je korona i koliko je to problem, da li ističe filer ili ne. S nama ni ne možete ni da doživite opciju da nešto istekne, jer prosto ga koristite i za usne, i za nazne, i za jagodice, za jawline, za bradu. Tako da, eto, to je jedna jako, jako velik, ajde kažem, plus za plurijal, što prosto vas ne tera da imate neke silne zalihe, a s druge strane možete baš onako lepo da odradite cijelo lice. Naša najveća podrška i šapca. Hvala na tome. Da. I sve naši prijatelji, evo i Zorica, i Miodrag, moj otac, svi su ovde uz nas, Tijena. To je znači voljum. Sa voljumom, kad se voljum ima na nekom stanju svom, jer ja sam sinoć imala sastanak sa jednom doktorkicom iz Rusije, koja plurijal radi već 10 godina, i pitala sam je koji je njen način rada, jer ona izgleda stvarno savršeno. I samo sam je pitala koji je vaš način rada, da li je potrebno licu, pošto smo videli da neki doktori koriste i puno mililitara, verovatno to zavisi od strukture lica. A ona je baš rekla da je plurijal pružio mogućnost da se sa malo materijala postigne puno. I to mi je potvrdilo da mi se krećemo jednim dobrim smerom. Jer najlepši ipak taj pristup celom licu. Što znači da kada pacijentima dođe, može još toga da se uradi sa jednim volumom, je li tako? Ako se setite da je to isto i Bob Kahn akcentovao na našem master klasu, gde je u potpunosti rekao da neće mnogo koristiti filera, a da će doći do pravog rezultata. Tako da, da, više od prilike 2, 3 do 4 kubika, to jest 4 mililitra voljuma mogu od prilike da odrade cijele jagodice, nazo, usne i bradu i da vi poprilično onako sredite jednu ženu koja će izgledati tip top. Oni velike količine koje su se ranije radile 10-12 mililitara, prosto, ajmo da ne preterujemo, ali prosto više niti je moderno, ni žene imaju vremena za sve to, a na kraju krajeva ni para da to bilduju jedan na drugi. Tako da, eto, volim stvarno daje tu mogućnost. I još jako bitna stvar da napomenem, volim jako dugo traje. Znači, vi ne morate da trčkarate stalno kod estetičara i kod injektora da vas bockaju, jer prosto vi ste mirni oko godinu dana. Pogotovo kada se nadgrađujete sa istim materijalom. To može i mnogo duže da traje. Da, super. Ta doktorka sam je isto sinoć rekla da je klasik u njenim usama godinu dana.
Iako u našim katalozima stoji oko 6 meseci, mi smo viđale usne od 8 meseci, da su okej. Okay. A eto, volume tako. I u katalogu stoji godinu dana, ali naš najnoviji filer na tržištu, koliko on ti jedna traje? Pa, zato što, da, ovo je jako sad bitno, pošto je Plurijal jako inovativan i to sam 100 puta rekla i stvarno to moram da ponovim. Ja čak i kad sam došla da radim za Plurijal, bila sam poprilično skeptična, ali ono što mi pričamo stvarno je tako, da jedini na svetu, znači govorim na svetu, ne u Evropi, ne u Srbiji, na svetu imamo najveći G faktor sa kontur lidokainom od 650.000. To je velik stepen gustine filera koji vam daje mogućnost da traje filer i do 18 meseci. To zvuči Moramo samo da prosto naglasimo. predivno. Da. To je fenomenalna stvar i kad se setim master klasa sa Bob Kanom, Bob Kano je rekao da u životu sve je probao, a da nikad ništa tako kao što je kontur lidokain nije probao. Ja mu verujem jer prosto doktori koji rade sa volumom su oduševljeni, koji ima 400.000 G faktor. Zamislite šta je onda 650.000. Da. Dobro, za klasik sam isto tako dobila preporuku da bukvalno ne postoji ništa bolje od klasika za podočnjake. To mi je isto rečeno, da je to, mislim, to je iz iskustva se govori i da tu nema, znači, dileme. Tu ne može da se bira ili klasik ili ništa. Što je isto. Moj savjet je isto, kada se odluče da rade sa opipljivim zonama kao što su oko očiju, onda doktori dragi, molim vas, barem kad ste odlučili da nešto odradite, da neka to bude kvalitetno, neka to ne migrira, neka se to ne resorbuje, neka to ne stvara neke podlive, neka to ne stvara neke kesice. Ako se već radi, onda neka to bude stvarno klasik na kanilu. I naravno, opet inovativni plurijal ima i denzifajere koji su posebni fileri za podočnjake, koji ćemo jedan poseban live za to, da ne korim sad ovu temu, ali prosto imate mogućnost da stvarno s nama birate dosta stvari i da svaku indikaciju s nama završite. Eto. Super, super. To sve zvuči fenomenalno. Pričala si nam o G faktoru, da je on važan i da koliko naši fileri imaju visok G faktor. Zašto si rekla da je prosto idealan G faktor u našim filerima? Posebno Classic 195.000, onda volume ide na 400.000, i kontur lidokain sa 650.000. A kako ti se booster čini i njegov G faktor? A što se tiče našeg G faktora, oni su prosto radili na tome da nađu idealnu vrijednost njegove umreženosti, kako bi bila sila istiskivanja korektna i adekvatna svakom doktoru, a s druge strane toliko da bude umrežen gde se aplikuje, da tu stoji i da to bude adekvatna dužina njegovog delovanja. Nije džabe rađen 195.000, nije džabe rađen 400 i tih 650 koje stalno pominjemo. Prosto potreba je bila da se od adekvatno napravi stepen umreženosti kako bi se dobili najbolji rezultati. Kada govorimo o boosteru, booster je biorevitalizator koji je pakovan u obliku šprica koji ima 18 mg po mililitru hijalurona, koji ima 20% glicerola u stabilnoj formi, koji nije cross-linkovan, on u sebi nema G faktore, što neće dovesti vas do okluzije, dragi doktori, a s druge strane ćete moći neke fine bore da prepravite. Znači, čak i za mlađu populaciju, 25 godina do 30, vi ćete imati mogućnost da neke stvari rešite koje, na primjer, njih subjektivnom osjećaju smetaju, neke smejalice, na primjer, a nećete njihovu primarni izgled naružiti u smislu nekih velikih gustih filera. Jer prosto ti veliki fileri sa velikim G faktorom ipak zahtevaju padnut tonus i malo više godina. Tako da, eto, Plurijal ima i booster za mlađe, ali i volum za starije i
kontur lidokain za, na primjer, neko konturisanje. Jako bitna stvar za kontur lidokain jeste što se može aplikovati kod muškaraca za jawline i verovali li ne, to više od godinu dana traje. Tako da, eto, muškarci i dragi doktori, da znate zlatnu, ajmo da kažemo, caku, foru ili ovaj neki trik koji će vam pomoći da budete jedni od najboljih u vašem poslu. Dobro, znači booster nema G-faktor, ali a densifieri? Šta su densifieri? Jel su densifieri i filler i mezokoktel u jednom? Kakvi su oni? Jeste. I oni su naravno, ajmo da kažemo, i biorevitalizatori u jednom trenutku. Toliko je tehnologija otišla predaleko da su oni densifajere na svim nivoima ćelije ispitivali, zato što su indikovani za određene regije. Naprimjer, vi imate densifajere za podršnjak ili, na primjer, filler za kosu, koji će stimulisati, na primjer, rast kose ili će, na primjer, osvežiti donji kapak, to jest podočnjake, ali neće uništiti primarni opis vaš. Znači, neće se desiti, na primjer, da oteknete u smislu da povuče vodu, ali da se, na primjer, tamni kolutovi smanje ili, na primjer, ona linija koja nam se često javlja od umora, koja prosto pada i tonus, može da se zategne. Jako zanimljiva stvar gdje imamo hijaluronski filler sa određenim aminokiselinama koje su umrežene, a s druge strane eto indikovane za kosu, za deo kočiju. I naravno imamo denzifare koji su za cijelo lice, koji se mogu aplikovati na različite načine. Ne znam da li sad trenutno da otkrivamo, imat ćemo neke radionice na tu temu, jer doktori često vole da pitaju za denzifajer, jer to je delo onako jako zanimljivo i inovativno. Još jedna važna stvar jeste promjer igle, tako? U našim filerima jeste. I to često kada imamo sastanke sa doktorima, to je jako važno. Je li moguće da jedan plurijal kontur lidokain da može da se koristi sa tankom iglom i da je to jedini filer te gustine da može da se koristi sa tankom iglom i da je to praktično skoro pa bezbolno? Mislim, jer kad je debela igla, to više boli pacijenta, tako? Naravno, on vam je pakovan i može da se koristi sa tankim iglama, kao i naš volume koji se može aplikovati na 27 gauge-a. Zatim imamo klasi koji može da se aplikuje i on je u pakovanju sa 27 gauge-a, ali dragi doktor, evo iz iskustva mog, čisto da znate, ja aplikujem klasik sa 30 gauge-a, sa boosterovim iglicama, znači ne koristim drugi iglicu, ono da se razumemo, jer ne verujem drugim iglicama, boosterovu iglicu koristim, fenomenalno mi ispadaju usta jer je jako tanko, nema cepanja tkiva jer je jako tanka i bukvalno nevidljiva iglica i naravno booster koji je pakovan u 30 gauge-a. Tako da te iglice su jako bitne kad kažemo iglica, promjer, dužina, to vam stvarno omogućava da se opustite prilikom rada. Naravno, odmah da se ogradim, doktori koji vole kanilu, slobodno na kanilu mogu da koriste i naš klasik i volume i lidokain, kontur lidokain, ali eto za doktore koji vole igle, slobodno neka pokušaju, dosta doktora to i koristi i baš su oduševljeni kakva je ta sila istiskivanja. Imali smo jednu pacijentkinju što se javila iz Banja Luke sa biopolimerom ukusa. I imali smo tu situaciju da li joj taj naš klasik poslati ili ne. Šta se dešava i šta su to biopolimeri, šta se to prekoristilo i šta se tu dešava? Pa dobro, za biopolimere svi znamo da su to sintetski materijali koji su u jednom trenutku bili jako aktuelni, da su se aplikovali u gornju donju usnu. Ipak, kako je opet kažem, trend se promijenio i došla neka nova tehnologija, fileri su sad jako zastupljeni, ali žene prosto koje imaju biopolimere, svašta bi htjela nešto da menjaju u sebi, pa opet malo da podignu usne. Ja iskreno ne preporučujem da se kombinuje biopolimer sa usnama, uvek nekako tražim da se izvadi biopolimer kako bi doktor kasnije prilikom aplikovanja filera mogao da bude siguran da je aplikovao sve kako treba. Tako da, eto, to je nešto što bih ja onako dala
akcenat da se što manje koriste ti biopolimeri, oni uopšte nisu registrovani, molim vas, koristite registrovana medicinska sredstva, da su već u mogućnosti da imamo nekog ko nam je uvezao dobar filer, ko garantuje za njegov kvalitet, ko zna odakle ga koristi, ko ima kontakt sa vlasnicima, onda zašto sebe dovesti u situaciju da ne spavate noćima jer niste sigurni šta ste aplikovali, kad je Plurijal prošao kroz sve analize, kad je Alim sve to odobrio, kad znamo da je medicinsko sredstvo, kad znamo da ga samo doktori koriste, prosto budite pravi doktori i nosite uniformu sa ponosom, jer prosto to je neko vama omogućio, a to je Miko Dental koji se borio poprilično dugo da nađe tako nešto, tako da, eto, kad već to imate na tržištu, iskoristite maksimalno, radite i budete zadovoljni sa vašim rezultatima. Uskoro stižu i naši Plurijal beli mantili, tako da na ovom sad kursu tako sa doktorkom Ilić ćemo i njih imati dostupne, pa eto, pravit ćemo se malo i važne. Dobro, Tijana, još jedno ovako pitanje. Znači, biopolimeri su u stvari stavljali prvo iz neznanja, pretpostavljam. A drugo, zato što je u tom trenutku što je trajno. Ili je tako predstavljeno, je li tako? Jesi me čula, Tijana? Ja vas sad nisam čula najbolje. Zašto su se biopolimeri... Nisam vas sad čula. Jel me čuješ sada, Tijana? Da, čujem. E, super. Biopolimeri su se koristili, verovatno bio je ograničen izbor materijala što se tiče dugotrajnosti i plus iz neznanja. Mi sa jednim kontur lidokainom možemo da dobijemo usne koje traju minimum 16-18 meseci. Je li tačno to? Tako je, pogotovo kada... daleko da pacijentkinje, imamo pacijentkinje što mogu da sebi priušte finansijski na više puta tokom godine razne intervencije, ali imamo i ne samo finansijski, nego i vremenski. Neko i ne voli da se bode, nekoga malo više boli, neće. Znači, sa Plurijalom mi imamo mogućnost da aplikujemo jedan booster koji traje, na primjer, ako pričamo o usnama, koji samo njih revitalizuje. Onda imamo jedan klasik koji traje minimum 6 mjeseci, gdje imamo i rezultate od 8 i evo godinu dana. Onda imamo jedan volum koji traje minimum godinu dana. I sad imamo jedan kontur lidokain koji traje i 16 i 18 mjeseci. Je li to neki odgovor na biopolimer? Na te žene što žele da im to stoji dugo? Tako je. S druge strane, imamo nešto što je jako bezbedno. To je druga stvar što je bitna. Treća stvar je jako bitna da biopolimer pravi kesice na usnima. Znači, morate da znate pevačice na koje ja sad ne smijem da ih imenujem, ali znate kakve su im bile usne posle biopolimera. To sa filerima pogotovo naši ne može da se desi. Tako da, komfor je jako bitan. Kada vi se odlučite da date pare za nešto, da to bude baš kvalitetno, da bude baš pravo ono što ste vi želeli, a ne vremenom da se... promeni ili da prosto postane mnogo lošijeg stanja nego prethodnog aplikovanja. Tako da, eto, mogućnosti sa Plurijalom su jako velike, pogotovo sa mezoterapijskim koktelima u kombinaciji sa našim filerima. Tako da doktori koji da imaju pacijente koji, na primjer, nemaju mogućnost često da dolaze da rade neke intervencije zbog finansija, evo dobrog rešenja da... Možda dolaze iz inostranstva, možda dolaze jednom godišnje na leto. Da. Dobro. Ali morate priznati da su nam cijene fenomenalne, da svako danas može sebi da priušti Plurijal i da doktori uvek mogu da budu onako zadovoljni s tim cijenom i kvalitetom što stalno govorimo, jer ipak to premium filler. Dobro, imamo jedno pitanje od naše Valentine. Koja je indikacija za booster? Eto, to je napisano, ako dobro vidim. Veliki pozdrav za našu dragu Valentinu. Valentina, doktorka?
Jeste i bila nam je i na kursevima i ona se baš edukuje. Ona je naša plurijal dama. E, što se tiče boostera, moj omiljeni jeste booster zato što on ima veliku i široku primjenu. Počeo od celog lica, vrata, dekoltea, šaka i usana. On se aplikuje u pet nekih tehnika. Naravno, to je jako indikovano u zavisnosti ko kako voli, koja je indikacija za koji tip kože i šta želimo da postignemo. Tako da, draga Valentina, ako se odlučite da radite neke dubinske biorevitalizacije ili da malo oko očiju sredite bore ili ako hoćete pripremite usne za neke veće intervencije u smislu aplikovanja filera kao što je Classic ili Volume, ja vam preporučujem da uvek imate booster na stanju, pogotovo za šake. Šake fenomenalno izgledaju posle boostera, podmlade se, zategnu se i prosto onako bolje tonus na rukama. Dobro. Super, pisat ću ja posle Valentine što tebi, napisat ću ti jednu porukicu pa pročitaj. Također imamo često pitanja, ne mi, mislim lično, nego kako se već bavimo sa ovim proizvodima, zašto su pre bile alergijske reakcije na filer? Je li to moguće i šta se tu desilo? Gde je tu krenulo, ono kad se kaže kad nešto krene unazad? Šta se to, Tijana, dešavalo što smo mi hvala? Sama alergijska reakcija je najčešće kod filera koji nisu adekvatno napravljeni, koji nisu adekvatno došli u našu državu, koji nisu ispitani, za koje se ne zna poreklo i prosto na kraju kraja ne zna se ni kako su skladišteni. Za razliku od takvih, mi imamo drugačiju politiku firme, da se tačno zna kako se uvoze, kako se lageruju, na kojoj temperaturi se čuvaju, tako da sve to, opet kažem, najinovativnija tehnika gde imamo BDD vezu, gde imamo samu umreženost, gde imamo veliku i dugu testiranje i otvoreno pokazujemo na šta smo sve testirali proizvode, uključujući mezoterapijske koktele, i sve to imamo dokumentovano, tako da stopa i mogućnost alergijskih reakcija sa našim i koktelima i filerima je bukvalno svedena na najminimalniji porač. Super. Da li naši gledaoci imaju neka pitanja? Ako da, pišite nam. Možete nam i sad napisati pa da odgovorimo. I Tijana, sam ja nešto propustila, pošto smo mi ovom live-u pokušali da nadoknadimo ono od prošlog puta i mi se, evo, hvala vam na razumevanju, prošli put stvarno nismo uspele, jer bukvalno smo non-stop u akciji i non-stop smo kod klijenata i toliko puno imamo posla. Plurijal je jako traže nas ujutru, bude poruke, posebno za Tijanin omiljeni filer, odnosno booster. Ako sam ja, Tijana, nešto propustila, hoćeš nam ti još nešto sad reći ili spremamo se za sledeći live? Ok, rekli smo za G-faktor, što je jako bitno, da malo skrenemo pažnju na njegovu umreženost. Rekli smo za biopolimere, rekli smo kako pacijenti mogu da srede problem biopolimera. Jako bitno, ajmo da kažemo za lidokain kontur, da možete da ga aplikujete i na vrh nosa kako biste male grbice aplikovali, to jest ispeglali pod navodnim znacima, i asimetrije brade za njega su jako onako simpatične, ali ja mislim da ipak za njega potreban je jedan live poseban kako bi zvezda filera top 1 u svetu doživeo svoju ekspanziju na teritoriji Balkana, tako da ima tu dosta jako zanimljivih stvari, tako da ću ja mislim da bude jedan live bar za njega namenjen. Dobro, znači naše sledeće gostovanje je Niš, gde ćemo obavestiti sve momente. Onda Crna Gora, 10. april, i planiramo jedan Novi Pazar i svakako idemo dalje. Ukoliko imate pitanja u vezi eto filera, kada se nađete u toj nedoumici šta odabrati,
bolje bi bilo da se posavetujete. Zato što nije sve u marketingu, mnogo je važnije kvalitet tih filera i meni se, na primjer, sviđa kada krenemo čak od vlasničke strukture kompanije, da to je jedna porodična kompanija koja svojim imenom stoji iza proizvoda, a i Mikodental je porodična kompanija i mi svi svojim imenom, poput mene i poput Tijane i svih naših, jer mi smo jedan odličan veliki tim, mi stojimo iza svojih proizvoda i svojih usluga, tako da tu smo za vas u svakom trenutku. Hvala svima. Tijana, hvala. Tako je, mi smo dostupni. Šta kažeš, Tijana, reci? Ne čujemo. Prekida. Mi smo generalno dostupni za sve. Mi smo generalno dostupni za sve i za bilo kakva pitanja, nedoumice, čak i ako je potrebno da se neka radionica ponovi. Tu smo na raspolaganju svakom doktoru. Dobro. Eto, hvala još jednom i vidimo se sljedećeg utorka u 18 časova. Ćao! Hvala svima, prijatno večer!